Javra. Ja Javra i samo tu na stepici. Jedni zavljeno kolegi da se pomere. Hvala ja sam jedan. Ajmo kolege, ajmo. Još jednom ovdje pove. Pa najljepše. Hvala. Kako ste se lepo uklopili u zeleno, mama i ćerka? Da. Ste dobro? Ste dobro. Nismo vas dugo vidjeli. Čekajte, ne možemo... Nisam ja vas da se dođe. Da može izjava sada za sve nas? Samo još jedno molim samo vas, molim vas. Čekaj, sam malo ugojila sam se bre, pa nisam znala, ja bi se nasmijela profil. Moja najdraža, kolegnica. Oj, moje kakav ćeš. Mi smo zajedno počeli, nas dvoje. Zam production. Tako je. Drugo i treće izdanje, tako bilo nešto? Da. Mnogo smo zajedno radili, mnogo se divno družili. I pravi prijatelj, što sad nema. Da, to je baš lepo. Nažalost. Vidite kako lepo izgleda. Sve moje. Sanja, požalila se da se malo pre da se ugojila. Pa ne, možete tako ne vidimo ženu. Sanja, dođite ovdje da može kamera da, lepo da vas svada. Da, možemo a znaš šta, ajde da napravim neku pozicu. Vi malo nazad. Ne, sad oni vas imaju samo gore. Vi ste mnogo prijezosti. Pa dole sam, Tanja. Da, ne bojte dole da je snimate, samo gore. Može dole, dole sam ja tanka. Tanja sam dole, nego gore. Noge joj snimajte, onda nemojte. Možemo, kolege. Jesi ti svojeg čerki pravila ovako proslavu 18 godina? Jesam, kako nisam, bila je ko svadba. Aha, pa znači. To su bili trubači, mnogo mojih kolega. Ona je sve slavila, sve svoje rođendane i slavila i kad završila fakultet, kad je magistrirala i ona godinama to obožava. Ja sam prestala da slavim, slavila sam 40 i... I stala je. Ne računam ove godine koje prolaze, ne zanimljaju. Dobro, vi nikad nećete biti žena vaših godina, to je očigledno. Naravno, neću nikad biti. A recite nam, šta ste pripremili za poklon slavljenicu? Pa to je moja kćerka odabrala, ona inače zadužna za poklon. I ona sve kupi, ona tačno zna koliko ima godina, tačno to su mlada djeca, oni znaju šta treba, ona sve sprema, tako da sam ja nisam tim opterećena. Ti si samo pare dala? Pa da, ja sam radila malo ovih, onaj, zadnjih mjeseca sam baš radila, imala sam im umorna. Alfa 62. Tako da, onaj, baš sam imala divne koncerte, znači se ja sama ne družim, ništa nam nema. A gdje sam? Što ste još radili u medijskoj izolaciji? Da ste imali se nastupa? Pa ja imam mnogo nastupa stalno. Mislim, stalno. Ne idem ja da jurim kao nenormalna, nego kad je neka... Pevala sam dosta trgova, dosta klubova, predivno zaista. Baš sam onako... Mnogo sam sretna, sve su mi se pesme radile. Čak sam načela one od pre 27-8 godina. Baby Man za prošle dane, sad se vratilo. Janje umilja tog. Znači, naravno, pored svih onih pesama, Buruč pesmu za Inat, Multivoda, Crveni vlak, Srbo crveno. U Bosni nije ona žena kao ja, dobrodošla stara ljubav. Onda, znaš ono, 15 pesama pevaju svi sa mnom u glas, omladina, deca od 18 godina pa nadalje. Ja sve znam, ja ću sve život da radim 18. rođendan. Stvarno, onako, ispune me pozitivnom energijom, daju mi vetar u leđa, mnogo ljubavi dobijem. Nevjerovatno, posle toliko godina... Jel ti nedostaje ova scena? Ne, nema. Pa znaš šta, ja sam uvijek pomalo radila, ono, ja sam se povukla medijski, ali ja stvarno, ono, radim. Što ste se povukli medijski, šta je razlog? Da vam dosadilo? Ne, zato što apsolutno ništa ne izbacuje. A, jer mi se stalno nove pesme vraćaju, a zašto da zauzmam prostor, ja sam to već jednom rekla, nekim mladim ljudima kojima je važno, koji prave karijeru, koji trebaju da izreklamiraju svoje pesme, i
mislim, meni se to tako prosto vraća, a onog dana kad budem neku novu pesmu snimila, sad mi je još teži zadatak u svih ovih praćenih pesama nešto novo naći. Ja sam probala par singlova da iznam istu vaše. Nisam nešto posebno ne reklamirala, iskreno da kažem, ali prosto nisu prošli i eto, ne može sve da prođe. Pa jel radiš, jel ti radi neko pesme? Si već naručila nešto ili neko... Znaš šta, draga, ja preslušavam, ja meni šalju, ja preslušavam i ne znam. Ništa ti se nije dopalo? Pa nešto, ništa nekako. Da, da. A biste pristali na ovaj novi zvuk, džala, buba i ostalo, pa ne, neki duet sa njima? Pa ne, nisam u tom pozornosti. Znaš šta, ja sam se dosta igrala u mojoj karijeri onaj, sa tim stilovima, malo sam podilazila publici u jednom momentu kad je krenuo taj oriental, znaš. Pa sam prešla sa Janje Umlja, to ne znam, ni ona kao ja, jedino ne znate te albume, koji su jako dobro prošli u inostranstvu u Bosni. Međutim, posle sam se vratila svom zvuku, prepoznatljivom i ne bi baš to. Niste aktivni na društvenim mrežama, ali ono što možemo da primetimo, barem ja pratim dosta muzičara koji rade često sa vama, ne u stalnoj postavi, nego ovako da objave neki snimak sa vašeg nastupa. Pa znaš šta, to mi je najveća greška. Recimo, ovaj dečko koji vodi fan stranicu, on stvarno to super radi i tamo ima mnogo pratilaca i sve. A ja, meni su drugarice kao onaj, otvorile Instagram, meni je to bilo zanimljivo u početku i sad ja to i zaboravim. I onda ja nemam te fotke. Znaš šta, menadžer uvijek ima neki problem, muzičari su sa mnom. Ili me ne snimi, ili se meni ne svidi kako sam ja ispala, ili izgledam debela. Obično me slikaju, pa majkim, kad budem onako mokra, sva umazana. Šta na vezi? Šta? Drugi put. Ne mogu pozdraviti, sva izbečena i neka ne, kosa bude mokra, to curi, razmazana šminka, kao sač doga. A svi ljudi obrađuju, ja ne znam. A stižete da se viđete s nekim koleginicama da popijete kafu? Da, da, viđemo se. Moji prijatelji mi sam se postala, naravno, par kolega i to je to. Sa Brendom jak se družite? Jel vas ona savjetuje kako da sređujete slike malo, pošto su njene sve cak pak sređene? Pa znaš šta, ona onaj, šta ću da ti kažem, ona me pokušala da nauči, međutim ja to nisam ukapirala. Ja sam operstana od tehnike, mislim pogledaj, jedna mi je devojka u Vijenu kad smo bili u Beču, isto to šapirala fotografiju, ja sam to poslala. Ali ono je stvarno katastrofa, znaš, ono, skinuli mi kao da imam 20 godina, kažem, a mali ljudi, bre, znaš, ono, da se ne brukam, ne sramotim, ja postavim kakva je. A zato Brena kad vam sredi, to ispadne dobro? Pa nije, Brena sa mnom, nema vremena. Sređiva. Ja sam dogovorila, bi Brena neki provod uskoro, ženski. Vidjet ćete, ako budemo bili, poslat ću, objavit ću fotografiju. Dogovoreno. I da li je istina da prodajete kuću u kojoj živite? Pa to je kod nas čas ovako, čas onako. Nekad se dogovorimo da hoćemo, evo si mi. Onda ona odustane, kaže, neće, eto tako, ne zavisi. I tako, vidjet ćemo što se kaže u budućnosti. A kako nasljednica kaže, pa to je kako se tri člana dogovore. Dobar dan. Hvala vam, Sanja, puno. Nema na čemu, vidimo se. Svako dobro, vidite. Malo ću se aktivirati. Zove nas kao bude bio neki nastup u Beogradu. Naravno. Ili možda neki koncert jubilej će neki uskoro.